bih htjela nešto slatko, na primjer žele. Mnogo ga volim. Samo to je jednostavno. Treba će mi flaša omiljenog gaziranog soka. Fanta će biti odlična. Prelepa je. Zatim ću koristiti med, koji također obožavam. Njam, njam. Jao, prvi put vidim da neko pije med. Quentine, sve si popio. Što? Jao, upravo si. Ostala mi je samo jedna kap. Šta da radim? Znam. Mogu naći med negde u šumi. Evo ga. Nadam se da pčele neće htjeti da mi se osvete. Hej, šta vam je? Ne, u pomoć. Jedva pobego. Bitno je da sam ipak doneo ovu košnicu ovamo. Ovdje ima mnogo slatkog meda. Sad je vreme da ga promešam sa Fantom da bi se zgusnuo. Tako je. A sada treba to sve dobro promućkati. To mi je omiljeni deo. A sad to treba staviti u frižider da se stegne. Dok čekam, mogu igrati igrice na telefonu. Cool. Dobro, a ja ću napraviti žele od voća. Treba staviti sveže voće u veliku flašu. Ali to nije sve. Sviđa mi se Quentinova ideja sa medom. Tako da ću uraditi isto. Samo ću zaliti voće medom, a bit će to stvarno ukusno. Svaka mi čast. Šta radi šef? Šta svi ljudi na svetu vole? Naravno Skittles. Zašto ne bih napravila žele sa ovim ukusnim bombonama? Samo ih treba sipati u flašu. Ali pre toga naravno rasporediti po bojama, jer je tako mnogo lepše. Prvo crvena boja, onda plava. Zatim zelena, žuta, naranđasta i opet crvena. Zatim treba napraviti osnovu. Potrebno je rastopiti šećer u ključaloj vodi. A onda tu tečnost preliti preko Skittles bombona. A da ne bih išla do frižidera, samo ću koristiti tečni azot. Jao, šta je to? Ova stvar je jako hladna. Šta da radim sa njom? Tačno. Kako se odmah nisam setila toga. Odlično. Emily, možeš izabrati pobednika? Konačno. Žele od Fante. To je odlična ideja. Obožavam Fantu. Slatko, baš kao što volim. Sad ću probati babino žele. Ali nikako ne mogu da ga ispedim. To je prosto nemoguće. Okej, ne treba mi to. Bolje da probam ovo. Ovo je genijalno. Mislim da je ovo jelo najbolje od svih. Da, 100%. Zaista? Nisam se uzalud toliko trudila. Ovaj put želim veliki Oreo. Da li ga možete napraviti? Naravno. Dakle, prvo mi treba kofer, gdje držim svoje zlatne zalihe čokolade. Da znate kako lepo miriše. Zaista neodoljivo. Ovu čokoladu ću samljeti na male kockice. Gotovo. A zatim to sve treba rastopiti, jer mi treba tečna čokolada. Svaka mi čast. Kako vruće. Ali ja sam profesionalni kuvar. To nije problem za mene. Treba preliti čokoladu u kalup. Kako boli. Što se tako mučite? Sve je mnogo lakše.
Ja ću uzeti obično testo i kakao Nesquik. Zatim ću sve dobro izmešati i oblikovati u male kuglice. Ove kuglice stavljam u aparat za vafle i dobro pritiskam. Dobit ću ovakvu sočnu čokoladnu vaflu. O, da. Quentine, a šta je smešno? Bako, zar ne znaš da već postoje Oreo kolači? Zašto ih moram praviti? Pogledajte kako lepo izgledaju. Jao, čak i previše. Ne mogu da odolim, a da ih ne probam. Pa dobro, probat ću samo jedan kolač. Obećavam. O, da. Ovaj fil je najlepši. Još jedan kolač. Samo jedan. O, divno. Jao, Quentin je kao uvek. A kod mene ispalo ne baš Oreo, ali sigurna sam da će Emily biti oduševljena. Umjesto običnog fila, unutra ću staviti kikiriki puter. Njega vole svi. O, lepota. Dakle, moja čokolada je spremna. Unutra ću staviti sloj fila. Ovom istom roza čokoladom ću ukrasiti kolač. Sve će biti kao na pravom Oreo kolaču. O da, ja sam genijalna. O, Quentine, šta to radiš? Prestani da jedeš. Šta? O ne, pojeo sam sve. Kakva noćna mora. Kako je ovo moguće? O, znam šta da radim. Umjesto fila ću koristiti Nutellu. Da, baš je ukusna. I mogu duvati čak i baloni. Cool. Ostalo to sve namazati između keksa. Tako je. O, nije loše, Quentine. Prijatno, draga. O, tako velik čokoladni kolač. Jedva čekam da ga pojedem. O, da. Ovo je nevjerovatno. Ali ima veliki minus. Previše je tvrd. Izvini, šef, ali ovo mi se ne sviđa. Da vidimo šta je napravila baka. Vidi se da je to domaće. Ukusno, ali uopšte ne liči na Oreo. Mada, kakve to veze ima? Bitno je da mi se sviđa. Ostalo je još Quentinovo jelo. Ovo najviše liči na pravi Oreo. Samo je punjenje drugačije. Oho, to je Nutella sa žvakom. Nevjerovatno. Quentine, čestitam ti na pobedi. To, i fil sam pojeo i pobedio. Ja sam najjači. Ovaj put mi se jede sendvič. Jeste čuli? O, to ću lako napraviti. Uzet ću najukusnije stvari. Džem od jagoda, Nutellu i Milka čokoladni namaz. Jao, ne mogu da otvorim. Quentine, hoćeš li mi pomoći? O, lako. To je to. Izvoli, mogu da probam malo. Prelepo. Kako sad da ti vratim to? I šta? To je moj džem? Kako te nije sramota? Dobro, napravit ću čokoladni sendvič. I to će biti veoma ukusno. Treba sipati čokoladni namaz na hleb i dobro ga razmazati. Zatim staviti drugu krišku preko i na njoj nacrtati nešto slatko. Na primjer, pandu. Da, to će biti preslatko. A šta to radite? Emily je tražila normalan sendvič, a ne sladak. Ja ću početi sa sirom. Prvo ga treba narendati. Zatim ću dodati boju. Što više, to bolje. Na kraju ću dobiti gomilu šarenog sira. Sa njim ću posuti hleb, a nakon čega ću prekriti sendvič sa drugom kriškom. Tako je. Ostalo je to sve ispeći.
Brzo će to. A vidi ovog zeca, zar nije presladak? Bako, pogledajte bar ovo. Ovo je pravo remek delo. To je to. Dosadno, moje jelo je slađe. Što, već ste završili? O ne, šta da radim? Dobro, napravit ću sendvič od onoga što nađem. Ma, nije bitno. Bitno je da imam bar nešto. I zagrejit ću ga sa peglom, da. Tako će biti najbrže. Vi ste se dugo mučili, a ja sam sve završio za trenutak. Jao, Quentine, gori. O ne, Emily, izvini. Wow, jao, ovo neću ni probati. Izgleda odvratno. A bolje da probam sendvič sa sirom od šefa. O, još je šareni. Izgleda sjajno. Ukusno, a veoma mi se sviđa. Ostaje da probam slatke sendviče od bake. Izgledaju najbolje. O, to je neverovatno. Oduševljena sam. Bako, čestitam na pobedi. Svaka čast. O, a znala sam da će ti se svidjeti, draga. Prvo želim lubenicu. Ali napravite nešto neobično. Neobično? Pa šta fali običnoj lubenici? Mislim da će Molly i njoj biti srećna. A ja ću se odmoriti. O, kako smešno. Kako je teško. Šefe, pomozi, molim te. Bako, pazite. Da, sve u redu. Hvala. Dakle, počinjem. Prvo moramo odseći vrh. Tako je. Odlično. Zatim ću umutiti unutrašnjost blenderom. Bitno je da to pažljivo uradim, inače ću se isprljati. Odlično mi ide. Jao, Bako, praviti nešto od obične lubenice dosadno. I ja ću krenuti malo težim putem. Već sam zamesio testo koje sada moram sipati u kalupe. Divno. Onda ću uzeti tečni Skittles, koji po ukusu uopšte ne zaostaje za klasičnim bombonama. Sipat ću ga u različite činije. Tako je. To će dati testu različite boje. U svakom kalupu će biti svoje boje. O, kakva lepota. A sada moram staviti ovo u rernu da se testo ispeče. Vidjet ćemo šta će ispasti. Jedva čekam. A ja moram staviti želatinu u lubenicu. Hoću napraviti bombonu. Ali samo želatin nije dovoljan. A malo meda neće škoditi. Ojo, kako teško. Treba sipati što više. Šta se to čuje? Čela, marš odavde. Uhvatit ću te svakako. Dođi ovamo. Eto ti, eto. Vidi je, kako je brza. Čela? Ups, izgleda da sam se rešila ne samo pčele, već i Sofiji. To je bolelo. Novi like. Dakle, moje domaće kore su spremne. Sada ih moram složiti jednu na drugu i namazati filom. O da, oblik je savršen. Sada to treba premazati kremom. Gotovo. Baš mi se sviđa. A sad ću opet koristiti tečni Skittles. Ovaj put mi trebaju samo zelene nijanse. A njima ću obojiti svoju tortu kao lubenicu.
Trebalo bi da izgleda lepo. Ne sumnjam. Još par dodira. Gotovo. Kako vam se čini? O, zanimljivo. Ali žele od lubenice također veoma ukusno. O, samo pogledajte koliko ga ima. Wow. Sada treba pažljivo iseći par komada i staviti na tanjir. A mislim da će Molly biti oduševljena. O, svi imaju tako neobične lubenice. Zar ću izgubiti? O, čekajte. Imam ideju. Stavit ću Fantu u lubenicu. Tako je. I ja ću imati vrlo neobičnu lubenicu. A Molly, vreme je da probaš. Wow! Sve izgleda tako cool. Sophie, zašto si stavila praznu flašu u lubenicu? To je veoma čudno. Pa dobro, sad ću probati. Oho! A nikad pre nisam videla plavu lubenicu. To je nerealno. I ukus je dobar. Ekstra. Bravo. Hajde da vidimo šta je moja baka napravila za mene. Wow. Divno. Svaka čast. Jao, čekajte. Šef Sam je napravio remek delo. A nikad pre nisam videla tortu u obliku lubenice. To je divno. O, da. A mislim da će ovog puta svi pobediti. O, pobedilo je prijateljstvo. A svaka nam čast. Ovog puta bih voljela kokice. Možete li ih napraviti? A naravno. A zato moram brzo skuvati kukuruz. Bako, postoje gotova zrna za kokice. A zašto nešto kuvati? Samo ih treba zagrijati. Sam će to odlično odraditi. Jao, šta je sada ovo? Sophie, prekini. Zrna lete u mene zbog tvog fena. Sad ih moram vaditi iz ušiju. Strašno. Hej, dosta. Šta radite? Šta sam ja kriv? Ojoj, strašno. Ko je to uradio? To je ona, to je ona. Nisam ja. Dobro, dosta više glupiranja. Ako ideja sa fenom nije uspjela, znači spremit ću kokice na drugi način. Koristit ću aparat za vafle, u njega ću staviti zrna za kokice i dodati malo nutele da bih dobila čokoladne kokice. Odlično! A dok se to sprema, ja ću jesti nutelu. O, da, divno je. A ja ću spremiti kokice na staromodan način, u tiganju. Dodat ću malo marshmallova. Tako će biti mnogo ukusnije. Wow, samo pogledajte ovu lepotu. Sada moje kokice mogu da se razvlače kao sir na pici. Od ovoga ću napraviti kuglice i rasporediti ih po kalupima. O da, odlično mi ide. Ovo nisu obične kokice, već pravi desert. To je baš cool. Bako, kako vam se čini? Nije loše. O, moj kukuruz je također spreman. Mislim da će moja unuka biti oduševljena, jer to nije ništa gore od kokica. Ostalo je samo premazati kukuruz maslacem i to je to. O, lepota. Jao, čekajte, odakle dolazi taj miris? Nešto osjećam. Jao, Sophie, prestani se igrati. Pogledaj, goru ti kokice. Jao, šta? Tačno, ajoj. O ne, kako ću dati ovo Molly? Dobro, nadam se da voli malo više pečene kokice. Sad ću saznati. O Bože, šta je ovo tako crno?
Ne, to neću jesti. Ali kukuruz volim. To ću rado probati. O, preukusno. A to nisu kokice, ali svakako mi se sviđa. Wow, šefe, opet si me iznenadio. Ponovo si pripremio nešto veoma ukusno i lepo. O, ukus je divan. Svaka čast. Ovo je definitivno pobednik ove runde. To, znao sam da ću biti najbolji. U trećem krugu želim nešto ozbiljnije. Hamburger. Hoćete li ga napraviti? Naravno, ti čak ni ne možeš da zamisliš koliko sam hamburgera napravio u svojoj karijeri. Početi treba od mesa. Ipak, pljeskavica je osnova hamburgera. Ja koristim najbolje mleveno meso. Zatim treba dodati biber i so, a onda formirati pljeskavicu. Odlično mi ide. Eto, pljeskavica je spremna. Stavljam je u tigan da se što pre spremi. O, kakav miris. Kako da isečem 2 male pljeskavice? O, tačno. A Sophie, ti si mi baš pomogla. Ova prazna tegla od Pringlesa će savršeno odgovarati. A sada treba da ih ispržim. A dok se pljeskavice spremaju na lepinju ću staviti kečap i dodati druge sastojke. A dakle, treba mi salata, pljeskavica, paradajz, sir i još jedna pljeskavica. Odlično. A da bi se sve držalo, stavit ću štapiću hamburger. Kakva glupost, ovo je mrvica. Hamburger treba da bude veliki. Upravo takav ću ja spremiti. Dodat ću što više sosova. Zatim veliku salatu. Obavezno pljeskavicu. Luk i paradajz. Samo ih treba iseći. Ovako. Još malo sosa. I sve to ću poklopiti još jednom ogromnom lepinjom. To je to. O, prokletstvo, još ništa nisam spremila. Hitno moram da napravim hamburger. Što više sira, to će biti ukusnije. Da, tako je. Ne, i dalje nije dovoljno. Treba još. Sad je super. Pogledajte ovu kulu. To je divno. Gotovo, ja sam završila. Šta si uradila? Uništila si moj hamburger. A šta se desilo kod vas? Ja neću da jedem 2 ovih hamburgera. Oni su baš ružni. Ali slatki hamburger od bakice ću rado probati. Prelepo. Oduševljena sam. Bez ikakve sumnje baka je pobedila. O, divno. Baš sam srećna.